U organizaciji Fondacije Tijana Jurić u Ćupriji će 11. marta biti održana tribina pod nazivom Ukradena bezbednost, na kojoj će biti reči o pedofiliji, bezbednosti dece na internetu i trgovini ljudima. O ovim izuzetno važnim i gorućim temama današnjice koje pogađaju čitavo društvo, a naročito roditelje, govorit će lično Igor Jurić, a tribina će za mesto održavanja imati amfiteatar Visoke medicinske škole. Početak tribine je 14:30 za učenike, 16:00 za roditelje i za sve ostale koji su zainteresovani za tu tribinu, a mislim da se tiče svih nas. Tribinu održava lično Igor Jurić, otac ubijene Tijane Jurić. Na tribini govori o pedofiliji, o trgovini ljudima, nasilju na internetu, kao ajde novi vid nasilja. I čovjek je nažalost u toj tematici eto zadnjih 5 godina i zna o čemu govori i bilo bi dobro da što više ljudi dođe, jer kao što rekao, mislim da je u interesu i nas građana i roditelja da što podobnije znamo kako da zaštitimo svoju decu. Moja je lična inicijativa da se ova tribina održi u Ćupriji, jer sam kao građanin i čovek smatrao da je svima nama itekako dobrodošla edukacija na temu nasilja nad decom i metoda njihove zaštite. Iz fondacije su mi odmah dali pozitivan odgovor, a koliko sam uspeo da primetim, ideju podržava i naša lokalna zajednica, kaže Ivan Miloradović, organizator tribine. Pratio sam njihovu kampanju na internetu, na društvenim mrežama. Jednostavno, palo mi na pamet da bi bilo dobro da u našem gradu dođe fondacija i da održi to predavanje, stupi u kontakt sa njima, oni su naravno odgovorili pozitivno, predložili su termin 11. mart, ukratko se složili i to je u suštini to. Nikakav, na sreću, poseban povod nisam imao, jednostavno mislim da je to veoma bitna tema za sve nas. Zadnjih par dana, tokom ove promocije tribine, razgovarao sam sa direktorima škola i oni se slažu apsolutno i apsolutno podržavaju. To su osobe koje su u najbližem kontaktu sa decom. Centar za socijalni rad je isto pozitivno odgovorio. Sugrađani koji su već čuli o tribini, tako da je veoma pozitivan odziv do sada. Tribina Ukradena bezbednost 11. marta će biti održana u 2 termina. Od 14:30 za učenike 7. i 8. razreda osnovne škole, srednjoškolce i studente, a od 16:00 za roditelje i sve zainteresovane.